vreme je da počnemo. Ja sam i Biki Morino, ispitivač. I od ovog momenta vaš najveći neprijatelj. Prvo, kandidati iz sela skrivenog u zvuku. Prekinite! Ko vam je rekao da ćete se boriti? Hoćete da vas oborim pre nego što smo uopšte i počeli? Izvinite, ovo je naš prvi pokušaj. Izgleda da smo malo više napeti, gospodine. Ovo ću reći samo jednom, zato slušajte. Neće biti borbe među kandidatima. Nema međusobnih napada bez dozvole vašeg ispitivača. A čak i tada, korišćenje smrtonosne sile je strogo zabranjeno. Kogod pomisli da će moći da se šali sa mnom, bit će odmah diskvalifikovan. Nema smrtonosne sile. To nije zabavno. Sada, ako ste spremni, preći ćemo na prvi deo Čunin ispita. Predajte vaše papire. Za uzvrat ćete dobiti po broj. Ovaj broj određuje gde ćete sedeti. Počet ćemo pismeni kada svi budete seli. Šta? Da li on rekao pismeni? Ne! Samo ne pismeni, ne! Pripremite se! Čunin ispit počinje! Ne znam gdje ostali sede. Potpuno sam sam. Ovo je propast. Naruto baš nema sreće. Testovi mu baš i nisu jača strana. Naruto? Odakle ti, Hinata? Nisam te video. Ja samo sam htjela da ti kažem srećno i sve to. Hvala. To je bilo čudno. Nisam je ni primetio. Čak i kad je tu, izgleda kao da nije. Svi, gledajte ispred sebe. Skrenut ću vam pažnju na nekoliko pravila. I ja neću odgovarati ni na kakva pitanja. Dakle, obratite pažnju na početku. Nema pitanja? Kakva su ovo pravila? Dobro, pravilo broj 1 je: pismeni deo ispita se izvodi sistemom oduzimanja poena. Suprotno od onoga na šta ste navikli. Počet ćete test sa maksimumom od 10 poena. Oduzet ću vam po poen za svaku grešku. Dakle, ako pogrešite 3, vaš rezultat je 7. A ako ja pogrešim 10, moj rezultat će biti 0. Pravilo broj 2. Timovi prolaze ili padaju sabiranjem bodova svih članova. Šta? Sačekajte malo. Kažete da se bodujemo kao tim? Tišina! Imam ja svoje razloge. Tišina i slušajte. Razloge? Pravilo broj 3. Nadzirači koje vidite po prostoriji će pažljivo gledati da li neko pokušava da vara. I za svaki incident koji primete, oduzet će vam po 2 poena. Vreme je da počnemo. Šta? Da vas upozorim, njihov vid je izuzetno dobar. A ako vas uhvate 5 puta, bit ćete oboreni pre nego što testove pregledaju. Napravili su ga tako da postoji milion načina da izgubimo poene. Svako ko je dovoljno glup da ga nadzirači uhvate, ne zaslužuje da bude ovde. Motrim na vas. Ako želite da vas smatraju šinobijem, pokažite nam koliko dobar šinobi možete da budete. U redu, opusti se. Znam da ću ja ovo uraditi kako treba i Sasuke će biti u redu. Znači, čak i ako Naruto dobije 0 poena, ako mi dobro uradimo, trebalo bi da prođemo. Još nešto. Ako neki od kandidata dobije 0 poena na testu, onda ceo tim pada. Šta je rekao? Ubiće me! Naruto? Poslednje pitanje ćete dobiti tek 15 minuta pre kraja testa. Imate 1 sat. Počnite!
U redu, koncentriši se, Sakura, koncentriši se. U ovome si najbolja. Samo nemoj da uprskaš, Naruto. Bar uradi jedno kako treba. Čoveče, ovo ne izgleda dobro. Samo sedi tu. Neće položiti. Zašto se brinem? Ovo je samo test, radio sam mnogo teže stvari. Verujte mi, sve što treba da uradim je da se skoncentrišem i nigde ne žurim. Samo treba da pažljivo čitam pitanja i da nađem ona na koja znam odgovor, bez pritiska. Okej, prvo pitanje. Razumem. Treba da dešifrujem ovo. Okej, zaboravi na to. Šta je sledeće? Putanja B na dijagramu pokazuje trajektoriju šurikena bačenog na protivnika C od strane ninja A koji sedi na vrhu drveta visokog 7 metara. Opisati i formulisati trajektoriju ako se C pozicionira u tačkama D, E i F. Takođe, izračunati najdalji domet šurikena i objasniti kako ste stigli do odgovora. Ovde su kombinovani problemi bazirani na principima neizvesnosti koji zahtevaju složene analize mehaničke energije. Veoma napredne stvari. Naruto nema nikakve šanse da reši nešto od ovoga. Pored toga, nema šanse da ovde postoji više od nekoliko ljudi koji ovo uopšte razumeju. Okej, preskočit ću i to. Sledeće? Svaki zadatak je teži od prethodnog. Ovo je interesantno. Ne razumem ni jedan od ovih zadataka. Zaboravite, ovo je beznadežno. Šta ću sada, šta da radim? Šta da radim? Moram da dobijem visoku ocenu da bismo prošli. Ali ovo je tako teško. Skoro da sam u iskušenju da... Ne mogu to da uradim. Kao da hoće da nas nateraju da prepisujemo. Samo se nadam da Naruto i Sasuke ne padnu na to. Ne bi oni. Nema šanse. Čak ni Naruto nije toliko glup. Zar ne? Okej, ne paniči. Ostaje ti samo jedna stvar. Morat ću da prepišem i da me ne uhvate. Da, naravno. I da rizikujem da budem izbačena glavačke, ne mogu to da uradim. Čudno. Prave veću frku oko prepisivanja nego oko samog testa. Ovi nadzirači prate svaki naš pokret. Pokušavaju da uhvate one koji... Neko je upravo uhvaćen. To je još jedna stvar. Zašto samo 2 poena manje? To nema smisla. Obično kada nekog uhvate da prepisuje samo jednom, istog trenutka se izbacuje. Svako ko je dovoljno glup da ga nadzirači uhvate ne zaslužuje da bude ovde. Pokažite nam koliko dobar shinobi možete da budete. Znači, to je to. Da, mora da je to to. Ovo je više od pismenog ispita. Pravi cilj ovog testa nije da pokažemo znanje, nego moć da sakupljamo informacije. Da, to objašnjava sve. Svi ovi oštroki nadzirači, neverovatno teška pitanja, činjenica da se samo 2 poena oduzimaju za svaki pokušaj prepisivanja. Veoma pametno. Ninja mora vidjeti kroz obmanu. On nam u stvari ne zabranjuje da prepisujemo. On to od nas očekuje. On pokušava da nas natera da prepisujemo i da ne budemo uhvaćeni. Samo odličan shinobi može da se provuče u ovakvim okolnostima. A to je upravo ono što on traži. Pitam se koliko drugih je shvatilo o čemu se ovdje radi. Hajde, Naruto. Možeš to da shvatiš. Koristi glavu pre nego što bude prekasno. Koristi glavu. Ovo je loše.